Questions and answers, ili ti pitanje i odgovor. Šta su moja najčešća pitanja, ono što me ljudi na mailu svakog dana skoro pitaju ili u komentarima na YouTube-u i evo da odgovorim sad svima na ovo pitanje. Mislim, odmah se razumemo, ne verujem da će vam biti zanimljiv ovaj video, ovo je samo za ove ljude koji prate i pitaju. Pitanje broj 1 je šta je to pasivni prihod? Pasivni prihod, svi ljudi misle da je definicija pasivnog prihoda zapravo nešto što vi samo jednom kliknete ili ne kliknete ni jednom u online poslu i na osnovu toga vi dobijate novac na nekom mesečnom nivou. Ili, šta je pasivni prihod? Takođe pasivni prihod, isto vi mislite da je nešto što ti ništa ne uradiš i od toga dobiješ lovu. Pa to uopšte nije tako. Znači, prvo i osnovna stvar koja trebate da uradite za pasivni prihod je da napravite bazu za pasivni prihod i onda ta neka baza može da vam donosi novac na mesečnom nivou, ne radeći ništa, ali morate da baš zapnete da bi napravili tu bazu. Kaže ovde, da li ti zarađuješ od svih poslova koje objašnjavaš? Ne, apsolutno ne, to su samo ideje koje ja vama dajem i na osnovu kojih može da se zaradi gomila novca i ja znam ljude koji zarađuju gomilu novca, ali od nekih određenih poslova sam ja isto zaradio, mogu da slobodno da kažem, ok, novac. Kaže, svi pitaju da li je tebi Google Maps glavni izvor prihoda. Ne, nije mi glavni izvor prihoda, ali jedan od prihoda da jeste. Koji je najlakši online posao? Ne postoji ni jedan lak online posao. Mislim, postoji, ali jedino da vam, ne znam, uložite novac i preko noći vam skoči kripto, recimo 200% ili tako nešto. To je, recimo, ako to može se svrstiti uopšte u posao, to nije posao, to je samo investiranje. Znači, nešto sasvim drugo. Mislim da ne postoji lak online posao. Kaže, šta bi preporučio za početnika za online posao? To je pitanje koje dobijam skoro svaki dan ili svaki drugi. Pa ne znam šta bih preporučio, ljudi, to uglavnom zavisi od vas samih. Znači, ne mogu ja da vam preporučim šta vi da radite, šta ako vam se to ne svidi posle nedelju dana i vi batalite. Mislim, onda sve pada u vodu i to što sam vam ja rekao, šta da radite, svi smo izgubili vreme za bez veze. Znači, morate samo da se skoncentrišete na to šta vi želite da radite, jer to je samo bitno. Taj posao je najlakši posao. Koliko je vremena potrebno da se zaradi 1000 € mesečno online? Opet, isto kažem, sve zavisi od vas, koliko se vi trudite, koliko vi date sebe u sve to i zapravo koliko vi želite to da uradite. To ne znači da vi morate da radite 24 sata dnevno da bi zaradili 1000 $ mesečno, ali sve to zahteva neko vreme. Praksa je pokazala da posle određenog broja meseci, ne znam tačno koliko, se kreće sa ovom zaradom. Mada neki ljudi kreću od prvog dana da zarađuju ovoliko. Kako provodiš slobodno vreme? Nemam slobodno vreme, ne znam kako se ono provodi. Šta je to brendiranje, ovde piše. Šta je to brendiranje? Brendiranje je prostim nekim jezikom da vam kažem nešto da u stvari se od ovog telefona, koji je zapravo jedna kocka, zamislite da je ovo samo jedna kocka, da se od nje napravi super kocka na internetu, znači da ova kocka, kad ja kucam kocka, samo ova kocka izlazi i to je najlepša kocka od svih kocki na internetu. Da vi napravite da je samo ova kocka ta kocka. Recimo, Nike je brend, Adidas je isto brend, sve su to brendovi normalno. Da bi se napravio taj jedan brend, potrebno je svašta da se uradi i to je sasvim neka druga priča. Koliko je minimalno očekivano vreme za koje se može ostvariti prva online zarada kada počnemo sa brendiranjem? Ovo isto ponavljam, opet sve zavisi od vas, koliko vremena utrošite svog, koliko znanja imate, šta sve trebate još da naučite, da li ćete platiti nekoga da to završi za vas i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Nikad sa sigurnošću ne mogu da odgovorim na ovo pitanje, recimo od mesec dana do 2 godine. Koliko vremena dnevno provodiš za računarom je poslednje pitanje koje ja smatram da bi trebalo da odgovorim. Evo, sada je 3 popodne, ja imam provedenih 3 sata i 51 minut na telefonu
i na kompjuteru sigurno jedno 5 sati, u prosjeku oko 10 do 12 sati provodim vremena ili ispred kamere, ili ispred telefona, ili ispred kompjutera. Kad ja to hoću. To bi bilo sve. Hvala puno. Ćao.